Advokati širom Srbije protestuju zbog donošenja zakona o javnom beležništvu. Sa njima su i njihove niške kolege i dok Advokatska komora najavljuje rigorozne mere za one advokate koji žele da rade, ministar preti kaznama. Gost emisije 15 minuta je Vladimir Domazet, poznati niški advokat i član glavnog odbora Demokratske stranke. Gospodine Domazet, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Zahvaljujem, dalje snašao. Pa ovako na početku odmah da razjasnimo jednu, da kažemo, misteriju. Zar je uvođenje notara toliko loš potez da bi u Srbiji morali da stanu svi sudski procesi? Pa, zaista jeste. To je jedan udar ne samo na advokaturu. Pokušat ću ovih 15 minuta da objasnim šta to znači za građane Srbije. Advokatura jeste kao profesija tim zakonom zaista oštećena, ako taj zakon bude ostao ovakav kakav je. Ali, verujte, građani Srbije će mnogo, mnogo teže posledice donositi. Ja ću pokušati da objasnim o čemu se radi. Jer, nažalost, u medijima se vrlo malo o tome govori. Na neke trivialne stvari ili drugorazredne zahteve, kao što su pitanja poreza i doprinosa, stavljaju se u prvi plan da bi se izbeglo ovo što je suštinski, zbog čega advokati Srbije protestuju. Šta je to suštinski što oni dostaju? Pa vidite, uvođenje notara, apsolutno advokatura nije protiv. Nikada nije bila protiv i jeste za taj zakon. I taj zakon jeste donet, kao što kaže ministar 2011. ali sasvim drugojači izgledao. Ono što je ministar uradio, a što netačno prikazuje, a vrlo dobro zna, to je da je on promenio taj zakon uz pomoć Skupštine 25. februara 2013. godine, kada je dao dopune tog zakona da bi produžio još za godinu dana početak, obrazlažući da nema dovoljno notara, da nisu položili ispite, da treba 100 advokata za beležničku komoru. I tada je progurao jednostavno da se jedna rečenica iz zakona izbriše, a to je ona da je ekskluzivitet ili monopol notara za sačinjavanje ugovora svih ovih vrsta nepokretnosti samo u slučaju poslovno nesposobnih lica. Oni su izbrisali tu rečenicu i onda je ostalo da imaju monopol za sve. Jednostavno, obmanuli su i tada javnost. Ja sam pažljivo sad čitao stenogram te skupštine i video se pojedini poslanici, pogotovo advokati javljaju. Čak i advokat SNS-a, naš kolega Nikolić iz Vranja, koji je hvalio tada ministra i rekao je dobro je da notari dobijaju, da i oni mogu da rade sve vrste ugovora. I on je shvatio, verujem da je pogrešno samo shvatio, a nije shvatio suštinu, da se time daje njima pravo da mogu i oni te ugovore. I mi isto kažemo, neka rade i oni te ugovore, ali nek bude slobodna konkurencija. Znači, da rade i advokati, da rade i notari, sve vrste ugovora, s tim što bi notari naravno overavali ugovor. I kao što je bilo do sada, ukoliko takav ugovor nije ispunjavao uslove, vratiće, neće overiti ugovor. Kao što nas do sada jedan službenik suda vraćao za slučaj da smatra da taj ugovor nema tu formu. Dakle, mi ne tražimo ništa drugo nego da nemaju monopol, jer će se to po građane Srbije, ne samo materijalno zbog cene koštanja, nego zbog nemogućnosti da oni obave tako obiman posao. E, upravo to moje pitanje. Da li oni imaju mogućnosti da završe sve poslove koje su im ovim zakonom dodeljene? Pre svega, sad ih je 94, a iako zakon izričito kaže da je moralo da ih bude 100 da bi počeli da rade i imali komoru, oni su počeli. Tu je već prekršen zakon o Ustavu i da ne govorim. Ali, i kad ih bude 250 ili 300 koliko treba da bude ukupno, to zaista nije dovoljno. Sada taj posao radi 8.500 advokata i da ponovim, ne samo advokati, vi ste do danas mogli, ako ste sudija, pravnik, da sami napravite ugovor. Zar bi kao sudija ili pravnik svom sinu ili detetu ugovor o poklonu išli kod advokata, vi bi sami napravili i taj ugovor je bio overavan. Sada, znači, isključivo notar može to da overava. Znači, advokati više nikakve ugovore nemaju pravo. Ne bi, ako ostane ovako zakon, sve što se radi, prenos imovine, nepokretnosti, ugovori među bračnim drugovima, vanbračnim drugovima, raspodela za života, testamenti, ostavinski postupak, uređenje međa, isključivo je u rukama notara. Tako je. S tim što je nešto ostalo za 1. mart kao početak primene, ali ovo što je... Svaki, pazite, da se overi jedno punomoćje za prenos imovine, mora kod notara. Video sam u Politici pre desetak dana da se jedan
čitalac žali da je otišao u prvi osnovni sud u Beogradu, sede, oni službenici nemaju šta da rade, ti koji vrše overu, posle ga kod notara, nije završio posao, jer kaže, svako od njih po 40 minuta se zadrži, gužva, nije mogao i izašao je. Toga će tek biti. Mislim da će pravni haos nastati, a i kod građana. S druge strane, država gubi ogroman deo prihoda od sudskih taksi, to će se lako utvrditi, to se već po nekima za septembar vidi i vidjet će kada budu sabrali koliko je u septembru, odnosno na septembar prošle godine, bilo prihod od taksi, jer su se oni odrekli sudskih taksi, očekujući jedini prihod države da bude PDV od 20% koje je notar dužan da naplati kod svake usluge. Samo za trenutak da se vratimo na broj notara. Prema nekim informacijama u Nišu bi trebalo da ih bude 9. 9. Da li je to dovoljno za ovoliki grad? Ma, apsolutno nije. Drugo, ne vidim nikakvog razloga za takvo ograničenje broja notara. Znate, ako kao u advokaturi, ja kad sam ušao u advokaturu pre evo, 45 godina, nije bilo više od 300 advokata u celoj ovoj regiji. U Nišu ni 100 nije bilo. Sad nas u Srbiji ima 8.500 i nekoliko hiljada advokatskih pripravnika i pored toga ne ograničavamo prijem novih, naravno, svako je slobodan i konkurencija čini da neki opstanu, neki ne mogu da opstanu. Notarima se daje takav monopol bez razloga. Upravo u zemlji gde vlada nezaposlenost, pa i pravnika i mladih ljudi ograničavaju taj broj, kopirajući neke zemlje koje to imaju od srednjeg veka i koje toga nisu mogle da se jednostavno oslobode, jer su poštovali stečena prava tih ljudi notarskih kancelarija koje su 300-400 godina stare. Mislite na Francusku? Ja, specijalno na Francusku, ali nisu kopirali. Ministar je govorio da su kopirali u Nemačkoj, to ne postoji. Zašto nije kopirao kao što za mnoge druge stvari gledao Nemačkoj? Dakle, isključivo i gledao sam njegovo u stenogramu šta je tada obrazlagao pored pomeranja roka za godinu dana, rekao ako se ne promeni zakon, nećemo imati zainteresovanih notara da rade, neće im se isplatiti da radi, bit će na ivici ekonomske, znači jednostavno nerentabilan posao. S ovim izmenama, ako bi ovo opstalo, po nekim računicama, notari će imati mesečno najmanje 10.000 evra, a možda i 30.000 evra. Evo, ja sam imao primjer, izvinite, jednog u Čačku, jedinog notara, imam iz komore Čača, koji su rekli da samo u jednoj banci za 20 i nešto hiljada evra u ovom mjesecu već ispostavio račun za razne overe koje vrši. Jasno, ja sam malo pogledao taj, da kažem, tarifnik, kako da ga nazovemo, javnih notara. Oni se nekako plaćaju i na osnovu izlaska na teren i priče, razgovora sa strankama, pa skupljaju neke bodove, pa se bodovi naplaćuju nekim 150 dinara. Evo, prosto, bod je 150 dinara plus PDV, znači 180 dinara je bod. Ja sam nešto računao, minimalne, znači najminimalniji odnos bilo koje isprave je 10.800 dinara kod notara. Kod advokata je to 6.000, s tim što ponavljam, to znaju građani Srbije i građani Niša, da mnogi, ja, radimo ispod te tarife, upravo, pogotovo kod onih sporova ili ugovora veće vrednosti. Pa ne verujem da je u Nišu neko više od 10.000 naplatio ugovor. Obično je to 5 do 10.000, čak i testamenti ugovori o doživotnom izdržavanju. Kod notara je vezano za vrednost. I tu su rigorozni, čitao sam, utvrđuje se prava vrednost. Čak i kod službenosti prolaza, vrednost imovine i tako dalje, gde idu do enormnih suma. Znači, sve što prelazi milion dinara, evo ja sam zapisao, to je već počinje negde oko 17.000 svaki popis, dolazi do najveće suma 720.000 ili 600.000 plus PDV. Znači, u advokaturi je 88.000 najveća moguća vrednost. To vole bi da vidim advokata koji ikada to naplatio, čak i od nekog privrednog preduzeća. Ali važnije... I mi možemo da radimo ispod cene i radimo zbog opšte situacije. Oni ne smeju. Oni mogu po tarifi samo da smanje za 50% socijalno ugroženim invalidima, socijalno ugroženima koji daju o tome dokaze. Znači, i za njih nije besplatno, nego 50% te tarife. Ali najvažnije ono što ste i malo pre započeli, pa sam vas ja malo i prekinuo, da od tih para koje uzmu zapravo samo 20% svoje zarade uplaćuju državi. Tačno je, 20% preko svoje zarade. Na ove iznose koje su njima, oni naplaćuju PDV, znači oni ne plaćaju taj PDV, stranka plaća 20% PDV.
PDV-a, koji inače advokatima ne plaća, jer advokati u ovo što sam rekao je uračunati porez koji oni plaćaju. Mi nikom ne kažemo, pa ja moram na to porezu da platim, pa da još povećam. Dakle, koliko god pokušao ministar da objasni da je čak jeftinije ići kod notara, apsolutno nije. To je jedan veliki problem. Drugi problem što ni 9, ni 90 notara možda ne bi moglo da postigne taj posao koji bi radili, niti je, pazite, beležnik i sam naziv govori, on zabeleži, on garantuje za to. Ministar takođe lažno prikazuje, oni kaže garantuju svojom imovinom. Ne, oni imaju osiguranje do, ne znam, 80.000 evra. Pa i mi advokati imamo sad obavezno, ne može niko da bude advokat ako se nije osigurao od odgovornosti. Nigde nisam vidio koju imovinu, niti sam vidio da su tražili od bilo kog notara imovinu ili da založi svoju imovinu za bilo šta i o čemu bi se radilo. Drugo, imam jedan primjer u Nišu, mi je rekao jedan kolega koji je poslao stranku kod notara, kod jednog je otišao, rekao je da ne može takav ugovor. Kod otišao je kod drugog, onaj uradio taj ugovor. Šta je u pitanju, ne znam da li jedan ili drugi bio u pravu, ali očigledno je, juče sam video da se misle kako da rade ugovore o kupoprodaji novih, neizgrađenih stanova. Verovatno bojeći se neke odgovornosti, šta ako onaj ne izgradi stan. Mislim, puno problema, ušli smo, zakon je, mislim da se građani dobro sećaju, u nedelju raspravljan u Skupštini, izglasan da bi stupio na snagu u ponedeljak. To je zaista neozbiljno i kad nama kažu da takav zakon ne može da se promeni, mi kažemo ako ste za 24 časa mogli da ga donesete, možete za 48, 2-3 člana da promenite. Znači vi ste, advokati traže izmenu svega 2 ili 3 člana? Da, samo toga da se ukine monopol, odnosno da i advokati imaju pravo na sastavljanje svih uz obaveznu overu kod notara. I izbor, znači ne tražimo mi monopol, neko može, stranka neka bira, da li će i ugovor kod notara ili će samo kod advokata potići, jer notar ne može da zastupa stranku, iako to pokušavaju. I kod ugovora bi morao da ima svog advokata, čak i da notar pravi, ali isto bi povećavalo enormno troškove. Zaista, naši građani, pogotovo u ovom teškom trenutku, ne mogu. Vi imate jedan primjer, govorili ste o tome oko ugovora, hipotekarnog ugovora ili kako, gde se plaćala bilo samo sudska taksa. Yes, tu je najdrastičnije bilo koliko su oštećeni građani, a vrlo mnogo građana potpisujete izjave i overava izjave da bi podiglo kredit. Sad u sve troškove kredita, visoke kamate koje banke traže, bar je imao 440 dinara je bila sudska taksa za overu jednog formulara koji su dobijali. Sada to notar sastavlja, izračunali smo da u nekim slučajima je 100 puta više. Znači, zavisi ako je na 30-40 hiljada evra kredit, to je negde 44 hiljade, ta. Jeste na brzinu, i to je pokazao ministar da može kad hoće nešto smanje, smanjena je ta tarifa za 60%. E sad, građani, znači, neće 100 puta više, nego 40 puta više. Ako je to utešno, nemam tu zaista komentara. Jasno. Advokati se za svoja prava, da tako kažem, bore protestima trenutno širom Srbije i da. Nišu posebno ovih dana. Advokatska komora, kao što sam i rekao u svojoj najavi, planira da po nekom svom statutu, po svom pravilniku pravilnik o disciplinskoj odgovornosti koji važi za sve one koji prekrše ne samo kodeks etike, nego prekrše odluke advokatske komore. Ako je odluka da se ne pristupa i znamo kako je doneta odluka, tu odluku moramo da poštujemo. Koje ne poštuju, bit će kažnje. Možda prođe s novčanom kaznom, možda najdrastičnije je isključenje, odnosno ili privremeno ili za neko vreme iz advokature. To zavisi isključivo od disciplinskog tužioca i disciplinskog suda. Da li u Nišu bilo takvih prekršaja? Par prijava postoji, s tim što u svim tim slučajevima, saznao sam jer sam pristao u upravnom odboru, iako nisam član upravnog odbora komore, da je svim tim za koje se sumnja da su prekršili poslata prijava da se izjasni u roku od 8 dana, nijedan nije suspendovan kao što evo vidim u politici danas, nije dok se ne izjasni, dok mu se ne pruži mogućnost izjasni o tome, pa onda dalje odlučuje disciplinski tužilac ako predloži, upravni odbor može da suspenduje, a disciplinski sud konačno odlučuje. I ponovio bi ovo, da ono u drugom stepenu što odluči disciplinski sud komore je konačno. Ministar je opet obmanuo javnost ili ne zna ili namerno obmanjuje. Mi smo na sajtu protestiadvokata.com objavili pored ostalog i praksu Vrhovnog suda, odnosno sada Vrhovnog upravnog suda,
da te odluke ne mogu biti predmet upravnog spora. Znači, ne može da se napada odluka disciplinskog suda komore, to nije akt koji može da, protiv kog može da se vodi upravni postupak. Pre nekoliko dana, ja mislim da je baš u dnevniku gospodin Selaković rekao da je to, ima, da kažem, i neustavno, u smislu da se oduzimaju neka prava i slobode ljudima na rad. Pa da li je ustavno da oduzme nama pravo da radimo ugovore i sve ovo drugo, što da ne pominjem, iako po zakonu advokaturi nije promenjen. Po ustavu advokatura jedino vrši pravnu pomoć, u ustavu nema notara. Ustav je morao da bude promenjen da se i notari ubace, beležnici u ustav nisu ubačeni. Zakon o advokaturi nije promenjen, mi po zakonu o advokaturi imamo i trebalo bi da radimo dalje, a šta vredi kad oni odmah kažu to je ništavo? Da dovodimo u stranke u to da ih vraćaju i da kažu da je ništavo, po zakonu imamo pravo, trebalo i taj zakon promeniti. A da se zakon menja, prvo može ustav se promeniti. Dakle, ako neko krši ustav, to je ministarstvo u ovom slučaju. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanko.